to zanima, Miljana plače trenutno. Miljana kaže da više ne može da podnese maltretiranje pojedinih osoba i da je danas doživjela pravi linč na rođendan. Ajde ustane Miljana, da čujemo čemu se radi. Ja ne mogu da podnesem da jedna devojka plače u zaduzi zbog ovakvih stvari. Šta je bilo, Miljana? Pa, Milane, to se dešava konstantno. Pričala sam i kad je bilo to za drugu viziju da me Miljan maltretirao, da me vređao, da je govorio da sam na supstancama, da idem da tražim neke lekove, minirao je naše probe. Prekinite! Ne, to nije ništa šala i opet govoriš da si se šalio za ovo danas, to nije šala. Danas je tovarila, ja je uzao. Nisam ništa tovarila, Ša je bio pored mene, može da potvrdi. Nisam ništa tovarila. Tovarali su svi sa rođendana, pa šta? Ne, nisam ništa tovarila, niti ništa. Tomatore, ništa ne kažete, nego tražite si od nje posle. Ne, nisam ništa. Ali kad najviše imaš. Ali Milane, nije istina, niti sam ništa ukrala. Evo, da si mene pitao. Pa dobro, pa šta je? Ona plaće, zelo emisiju. Miljan je kvazi vernik. Jer pravi vernik nije zadojen mržnjom, a ti si zadojen mržnjom. Da, maltretiraš ovde devojke. Maltretiraš devojke, juče si svašta rekao Tamari, pa Amaraniti, meni. Isprekao mi je danas oval sa hranom u lice, isprekao mi je bluzu. Šta sam ti rekao ružno ja? Djeci si mi vređala. Ne, nije ti vređala, rekao da si otac ženske dece i da baš zato što si otac ženske dece ne bi trebao tako se ponašati. A logično je da ne možeš da uzmiš... Bobla, ajde. Nisam ništa uzela, ako bi mogo, evo to Šajev sedeo pored mene da progovori, ako ne, nema veze. Milane, nisam... Kaže, neca, Dora ima pravo što hoće. Dobro, neca. Nisam ništa ni ukrala. Ne, ali Miljan kad radi neke stvari veoma perfidno i pokvoreno, to je opravdanje, to je sprdnja, a kada njega neko sprda, on se odmah ljuti. To nije perfidno, to je stvarno odvratno. Ja mislim da čovjek je stvarno... Viš kako si pokvarati. Prestani nešto, ja pričam! Poslati nekome nešto kažeš. Evo vidiš. Baš sam. Zadojen mržnjom kvazi vernik koji pravi vernici... Tišina ljudi dole rodni! Propovedaju ljubav, a ne mržnju. Da, juče mi je me ubeđivo da ja nisam glumica, nego da sam završila... Ne može da završi neko gramsku sekciju i da kaže da je glumica. Duhanić, moj profesor, ne znaš ništa. Ti da si glumica, ti bi bilo u pozorištu. Ja radiš negdje u pozorištu, ne si glumila negdje. Ona je školovana glumica. Jeste. Pa ja viš kako glumi. Jeste, postoje dokaze. Pa viš da glumi. U klasi Nebojše Dugalić. Miljane, ako je učeš, vidim. I ti možda sada drameš, preteruješ, ali i ti, Miljane, ako je smeta, ne, ali, stani. Ne, drami, da sam ja dramila, Miljane. Dobro, preteruješ sada, da stani, Miljane. Možda se ja raspočinu. Čekaj, ali, okej, jedna šala. Ja sam prisustvo gdje si imao 3-4 brutalne žale da bi se ona unizila. I to stoji. Mi sedi, ona dođe sede. Kako, znaš, kao, e, slavno, a dobro, nije došlo. Ma što si otišao kad je lepo, kad vas dođe? Morao sam da kakim. Pa da, ona dođe, da ste vi meni da pričam s njom. Čekaj, stani da bi razumeo, ona će razumeti. Mislim da si ti preteran i zdramila, nije ti, ne znam šta uradio. Jesi, evo, plačeš, spominješ. Nisam, niko to nije video. Ali, ti isto. Moraš da ako vidiš da nekom ne prija šale, ako taj ne prija, zašto insistiraš da se zezaš nekim toko... Ma nije to šala, Miki, to nije šala, to nije dobronamereni savjet, to juče. Zašto insistiraš da se sprdaš nekim ko ti nije simpatičan? To je tvoja greška. Da nekog tovariš ko ti nije simpatičan. To nije dobronamerno, ko što nije dobronamerno, to juče što mi je govorio. On mene želi da osvesti, on meni želi da pokuže to što mi reći, da ja nisam... Znaš zašto nemaš pravo? Isto tako ti, ponizno Milicu se da da, ona bude devojka nepismena, ono... Isto si radila. Pa dobro, rekao sam da ne zapadeš. To tebe ne opravdava. Jesi ti njihov odgovornik, zato što se plašiš da one nisu dovoljno jake da se za samom učinu razvora. Pa što ti umjesto njih? Miljane, ona ima 18 godina, ti nas u 35. Smatraš da su glupi ili da nisu dovoljno verbalno jake da se sa mnom suprostaviš? Ti moš majka da joj budeš. Jel smatraš da su glupi ili da nisu dovoljno verbalno jake da sa mnom one razgovaraju? Ti smatraš da si glupa pa moraš da plaćeš, to mi nisi vratila verbalno. Ne, ja nisam plakala na silu. Ako si neukranjena, daj da ti skupimo. Znači da ti se daje. A ti, pa ti si kvazi vernik. Ja sam ti rekao samo staviš pred očiju. A ja tebi ne reći, ja ti sprava glumica. Miljane, ali smatram da većina, vidi, ti znaš da drameš, da preteruješ, ali smatram da preteruju mnogi
prema tebi, kao da si uradila ne znam šta, da se previše sprdaju na tvoj račun, zato što on razloga. Njih štiti, jer očigledno smatra da nisu dovoljno inteligentni i verbalno jake da se meni suprotstave. Pa nini meni, pa onda radi umjesto njih. U redu je, i ti možda malo predramiš, i oni preteruju. Nisam, i jeste, slažem. Ja sam, mene je Milan pitao šta. Zapalo mi ovo. Miljana. Ja sam siguran da je samo nesporazum između vas dvoje. Ne, ne, niti on ima razloga tebe da mrzi. On me u prolazu udari ovako, udari po glavi. Znači to radi non stop. Dobro, to nije lepo, Miljana, ako radiš. Da, nije nesporazum. Ništa nije dobro namerno. A što bi, što zbog čega? Zbog Aleksandri, Miljana, zato što smatra da mi ako imamo neki konflikt, da one očigledno nisu dovoljno inteligentne. Ovo je budalaština. Kaže Anita da sve to radiš i njom. Ja te udaram. Gledaš u drugu, ne udaraš me, ali nije što ovdje radiš meni. Miljana udara, nije što ga udara. Koga udaram? Kako ti nije sramota? Možda i čerka. Kako ti nije sramota da ste ja udario? Ne, rekao sam ju da nije. Nemoj da se uvrediš kao ti, ja tako moram. Ovdje mi treću najbolje. Stvarno preispitaš. Ti treba da se preispitaš. Ne, nego ne odgovara da ne pričaš to kao šalu, nego kao nešto. Što ne trebaš potrebu da pati toliko da ja kompleksija. Svojom kulturom, svojim obrazovanjem. Svojom kulturom, evo kako upoš. Tiše! Ajde, ustani, kaži mi! Dole, šta je bilo? Ajde, Isa! Ajde! Šta je bilo s majicom? Ja smo bili ispod rehaba. Dobro, da, jesi, imala si malo ugovnatu majicu ispod. Ugovnatu majicu? Pa onako ti je ostalo... Pa jednu nedelj, dve dana. Ali ti mene sad pitaš, izvini, da kažem samo jednu stvar. Da sam ja ne udarim u glavu. Ja jesam u sukobu sa Miljanom od početka. Daj mi će ono zajepavati. Ja moram da se složim da Miljan ima jako... Ja ne znam kako je Miljana šetala tako dobre frajere napolje, ako je ona ovaka kao što vi kažete. Ne, ja ništa ne kažem za to i uopšte neću ovdje da komentarišem Miljanu. Ne lažem, ne možda lažem. Ja ne lažem, ja ne lažem. Što se priča, žena? Koga ćeš da udariš pesnicom u glavu? Pa ti kažeš da te udaram u glavu. Pa ti udaraš me non stop ovako, laktom, to radiš, da. Odima 500 kamera. Pa dobro, ima, vidi se, verovatno si i kažen za te stvari. Ne stižu pisma. Ne, imala si stvarno Ja sam bio učesnik ovdje u stresu, se ozdojimo ovdje. Ok, ne, ako sam prema Jordana sa time. Hoću samo da kažem za to biti ok. Krenuo od Japana. Kad je rekla... Pa ti imaš problem, čoveče. Šta je rekla, gdje? Ne želim da budem deo ovoga zato što sam na Miljanu. Miroslave, ti, Milano. Naravno, devojice ne vide progovore. Milane, kad je rekla da je Mont Everest u Japanu, tako smo se smijali i tad je počela... Mića zna ko je Miljana i Mića za sada ćuti. Ja ti kažem, bez razloga te napadaju ovdje, bez razloga ti ne daj da progovoriš. Ne čuti, ja sam... Kad sam joj rekao da se progovorio? Da, da me učute i da... Da, boja ta priče. Ovdje ima mnogo gorih ljudi, mnogo gorih. Ja ne vidim prvo da Miljana kameru, to ponedje kao da plaće. Što ćeš ti ti skačeš ovdje po emisiji da bi bio u centru pažnje? Ja nije. Ona ne vređe. Da, da, ne da, ima. Ne da, Marinković, Seta. Stani malo jebo, koji ti žavani. Malo jebo. Ali, da i ti voliš da dramiš, voliš, ali da te nazivaju ružnim rečima, nazivaju. Da preteruju, preteruju, vidim ja. Ne, ne, ona je... Ja sam je pitao što plačeš, ona kaže ništa. Pa dobro se spustilo. Ajde, čujemo! Da čujemo i Marka. Marko, izvoli. Sreća rođendan još jednom, ali je prošao, nema veze, ajde. Da dočekaš i sljedeću zadruzi. Tiše! Ne, ne, ne. Kome? Vijera, sreća ti rođendan. Jel nominuje Marko? Ne, ne, ne. I da se karaš što više, svađaš. Izvoli. Ovo ću kažem vezano za ovu situaciju danas. Sačekajte! Čekaj da čujemo Marka! Imaš ti neki, kako se zove, stavove koji vjerojatno smetaju nekom, ali mislim da postoje razni načine koje to može da se iskaže. I malo mi iskreno pogodilo ono sa hranom danas. Stvarno ne smetam ni da se tovari ni za krevete, ni da se pojede, ali to bacanje me stvarno pogodilo iz razloga što neko je platio za to i neko je radio, tako da jedino to mogu da ti zamerim. Nisam ja bacio! Kako nisi bacio? Ne, unio si mi u pacu se ovo! Jeste, ružila se bacio. Ne, to je baš bez veze. Marko, ja sam joj dole rekao dosta, gdje ona udarila po sobom. Sederi ste kukali, nemate što da jedete, sad bacate. Dobro, ja ti pričam.
kažem za ovo danas konkretno. Pa dobro, gledaj. Nemoš gdje se ja bacio. Pa da, da li bi 110 da ti nisi uzoval? Razumeš, da nešto sprdaš tamo, razumeš. E, bro, ne me se jebao. Ne, tu zjebam sad ti govorim šta mislim, razumeš. Gdje vre, stavio ispred njenu, kaže sam ja bacio. Pa dobro, ali učestvovao si u tome, razumeš. Sad ti nosiš, ja udarim po tebi, kaj Marko, nemoj bacio. Pa nije, nisam nikom nabio na nos, znaš, tako da to me malo pogodilo. Tiše! To nema problema, isplatit ćemo ti. Ne, nije kurac. A kad smo bili gladni, razumeš, onda idete. Ne cenite, razumeš to što je bilo ono... Mislim, kažem, nije me pogodilo. Ne, ako ti je problem što je neko bacio, onda kažeš bacio je Miljan ili Miljana. Ne. Možda sam ja bacio. Pa da, ali između vas dvoje je bio konflikt i hoću... Ali Milane, super, ja nekada igram. Da vidi da ima, da ne trpa. Stavlja u novčanik. Pa jedna u kažnici još ima pilećine. Bila li jedna? Sam nakad nešto da si pogrešio. Druže, ako su ljudi videli desnu, ja sam ti drug. Nakad ti se devojke. Toga budi. I sad čeka ovo kao ne za to. Nakad ti se devojke na kičmu. Kaži, ja sam mi bi se evo, Cveta kaže da danima prisustuje tvom maltetiranju Miljane. Evo, sad je rekao. Ja sam mi udario isto. Nisi udario, ne. Pa nije to. Vište, evo, donesite papir. Papir, izi tog show, šta je rekla? To nisam videla nijednom, ali da ti kaže da nisi glumica, papir, da si ovako... Zato što maltretira Miljanu tuče i da mi se opšao. Što se ljutiš? Pa eto, ja kažem da, rekli su da ne može da plače, možda je takva. Kao što ode svako, ti biraš svoje to. Miljane, nije niko rekao da se udaraju, pa ti znaš da bi to vidjeli. Ne, ona ustaje. Miljane, hajde da pitamo ljude kako smemo da se ponašamo u realnosti. Sram te bilo sutra. Evo, nemoj da si plakala. Govno jedno što plače! To ti isto kao kad bi pitao neku devojku, ali smijem da se zalimim u tebe, pa dajte, molim vas. Što ti smijete što plače? Neka plače, brate, ko će! Zato sam rekla to što! Vraća i da me vređa. Kaže, udari me! Nisam rekla to! Ona kad ja te vređa i mene udari! Rekla sam da me vređaš! Da me vređaš, ti ponižavaš ovde! To ideš kod Miljana svaki dan, ti najmanje... Ja idem kod njega! Ona može! Ti, svaki dan se kod Miljana, Miljana te vređava! Nije tačno, nije tačno, nije tačno, nije tačno! Ti najmanje imaš pravo da kažeš. Ja imam pravo najviše. Reci, matora. Sačekajte, ljudi! Pošto, ljudi, komentari, ja nemam problem da kažem ništa. Za drugari! Mene boli kurac i za Miljana i za sve. To što sam rekla, ovdje se često dešava u realitiju, do sad nešto, postoje trend u ovoj sezoni kao da ne možeš ovo, radi ovo, neka plače koje se plače, boli me kurac, možda je takva, šta sad ja trebam njoj? Milan, Miljan, hoćeš da pričaš da jebaš? Ja nisam niko da te pomenje, tebe može da opomenje samo vodite. Ja ne mogu, ali kažem, ako on ima pravo da se zajebava da ovo, da ono sve, što koga boli kurac, neka plače i ona. Nego kao šta plače ovo, ono, boli me kurac. Nek radi svako šta hoće. Zato sam rekla. Stalno neko nekome nešto nameće. Nek svako radi, brate, miri šta hoće. Pa ne, nameću majtora da ne smijem da se javljam, da ne smijem da budem mačena. Zato ti kažem, Miljane, a ja ti kažem, ti se naljutiš, kažem ti ovako, ako ti imaš pravo da tu se spraš u dole, pa glumiš od tvoje jebe. Nek radi što hoće. Ova dođe kao tuko nas je. Pusti, brate, ako nije tako vidim. Da, zajebala mi je, to stoji. Ona nikoga ovde uvredila još nije. Milane, aj saslužajte me. Slažem se ja da tačke neke gledišta, mi ne znamo to. Tišina, ljudi! Sa tačke gledišta te neke, da, čim je ovdje, da je možda ne osvara, ali ne treba udariti da to koja si ti glumica, šta ti, ovo, ono, nisi ni završila fakultet. To je ružno s tvoje strane. Naravno da je neostvarna glumica čim je s nama ovdje i to sve stoji. Pa ne, svi ste mi ovdje došli da bi se ostvarili. Ali ja to ne nabijam na nos. Ko što sam njoj zamerio, što je za Miricu rekla, ali ti ne želiš da vidiš da ti preteruješ, da ti znaš da ujedeš, da uvrediš, da poniziš. A što se raspravlja sa mnom kad ne može? Ali dobro, Miljane, ona ne može da znaš što ti vređaš. Ona je mene udarala. Ja, trebao si da napraviš prilaz. Ti si vozač, ti si ovakav, ti si onakav. E, ja kad vratim, onda plače. Pa nemo zajebalo. Ja, ne, ja sam bio prisutan, tri su deci krenu da je drkaš i štista Mila. Ja sam rekao, kad je uzela, zapala dve cigare. Dobro, moraš da te pitam, hoš ikad priznati nešto da si se ogrešio nekoga? Pa jesam. Mislim, pa jesam. Ne znam što imaš potrebu s nekom ko ti ne simpatičan da konstantno da je drkaš. Ako sam te zajebalo, možda dođeš i kažeš, ej, tuko me. Pa naravno, dobro, i to, i ti pa znaš da... Udario me ovako, prelatom u prolazu, ovdje ispred pa me udari po gajfa, kao zezam se. Koja to se bače? Danas mi ovako hranu, kao zezam se. Oval sa hranom u facu, zezam se. Ali ne, okej to, ali ako vidiš da je luda, što imaš potrebu s ludom da se zajebava? Nikad nisam ceo s njom. Dođe, ja sedim, ne možeš ti da mi zabraniš da dođem ispod njega. Kako nisi danas došao, Burović, to pod nas? Ne možeš da mi zabraniš da sednem ovdje na ovu garnituru u dvorištu. Ne možeš da mi izvrćeš, da
da mi izvršiš jastuke, ali razumeš ti to? Snimljeno je sve, ko je kome šta rekao, ko je kome počeo, ispadaš sme, ja ne očekujemo tebe. Ne možeš da mi izvršiš jastuke, izvršim jastuke u ovom garnituru, Milane, da šta radi? Tu ja po redu. I mi sedimo. I ona sela i ovako drži patike. Držim patike gore. Držim patike za uvo. Ja kažem, pomeri leba svoje. Adame! Ja usto na mesto garnitura došla da je bila patike za uvo. Pa vrdaš negdje glavom, ja okrenem jastuk, pritom, došao u gaćama i... Znaš, neću da bi tu, ružno je. Ajmo sedeti nekom s dupetom na glavu. Obukla neke dopik, znaš i sela. Sedi ko iksan, ko kršten čovjek sedi. Evo Sveto, reci. Moj ti je savjet, ako se već da niste gledam, da ti ne drabiš, izbegaj ti njega. Ne, samo hoću da kažem jednu stvar. Miljane, ti si jako duhovit i volimo kad se zezuš. Razumeš, ne mogu. Slušaj me, Miljane, kad ne pričam. Teško, važno. Miljane, sujeta mi se, zove te sad. Nemoj. Miljane, ti si duhovit i volimo tvoje šale, ali umeš nekad... Ne, nekad možeš da budeš... To je ljudi četvero, okej, slobodno, ne mora me ovdje. Ne, ali možeš nekad jako da se ponašaš ko sileđija i da preteraš u svojoj šali. Neki ljudi podnose to nekako, ja ti ništa nisam odgovarala, nekim ljudima je to teže. Samo to razumijem. Ja nisam kriv što je narod glasao za mene. Vidi, slažem se to. Miljana, ne smeš da mu zameriš ono što ti radiš drugima. Ne radim ja to, ja to ne radim nikom. Sjeti se šta sam rekao za mene. Ne, rekao sam šta sam, a to nije to rečeno. Isto si je ponizila koji od tebe. Ajde, čujemo Ivana Marikovića. Ivane, pa da nastavimo sa Emijom. Evo, ja ću da zaključim ovu temu. E, samo malo da vidim ko je sad. Ko je sad? Izvoli. Ivane, izvoli. Ja sam jedan od... Ja neću o Miljanu da pričam, svi ste rekli ono što svi zapravo mislimo, to je njegov problem i on nek se bori sa tim kako će da se nosi sa svojim humorom koji je tiše, koji je evidentan, ali slažem se sa većinom, saglasan sa većinom ljudi kako je Miljan. Što se tiče Miljane, ja sam među prvima koga, ja uvek imam po jednu ili dve osobe u realitiju ženskog pola. Isto i ja i koje su mi, isto i ti, jel? Ubacim po dvoje. Da, a ubaciš. Mogu ja sada, vas dvoje nastavite posle. Ja isto ne podnosim Miljaninu pojavu. Kao i Tijani. Pa, ja nisam ustao da objašnjam zbog čega. A, dobro. Kažem da... Ivane, ti van crnog stola mene ne maltretiraš. Ne diram. E, pa to sam teo kažem. Ti to crnog stolem kažeš i to je posao. Ja imam dve osobe koje... Ovo je lično. Mogu ja sada. Ovo su lične frustracije. Čekaj da čujemo, Ivana. Ja bih sada, na jednu stranu, ja imam granicu u svemu tome, ali Miljan na taj način ispoljava. Lepo ste rekli, svi smo ovde pozvani. Narod je taj koji će sudi. Mene sad samo u ovakvim situacijama užasno nervira. Ja, nema ovde koga ja više volim, Miljana ili Miljanu. A svi nekako imate u podsvesti kako će to da izađe napolje, odnosno šta će ti čuveni gledaoci da kažu. Mislim da Miljana igra malo na tu kartu. A onda... Da, mislim da Miljana igra, mislim da Miljana igra, njega baš briga šta će gledaoci misle, on je sam svoj. Tako da je Miljana malo sve tu u kom... Verujem da je ovo povredilo kao ženu. Čekajte, ljudi! Apsolutno se slažem i meni je ono danas izgledalo da će Miljan da nastavi da je udari, baš sam pomislio to, ali onda sam shvatio da ne, shvatio sam ja. Samo on malo preteram, njegove granice su pomerenije od naših. Ali eto, to sam samo teo da kažem, ja imam svoju granicu, da ne bude da sam se ja povukao, mene iritira Miljanino ponašanje i pojava kao i Tijanino, ja u svakom realitiju imam tako jednu do dvije osobe i ja to kažem i to je evidentno i vidi se, nema tu šta, eto, to je to. Hvala ti, hajde se vratimo nominacijama, zbog toga sam došao ovde, sljedeći koji nominuje...